Quique. Son Hane Karić, Zečo, Mana Čića. Jači je Zečo. Zečo, Opšička, Karić, Nikson. Ide, ide, napad, mnogo kova je Zečo. E sad i na grante jedni najveći aplauzom ako može postavati pitanje. Tako je. Žida Korine ovo snima, pozdrav svima koji gledaju ovaj rešen u Evropi. Tako prijatelji iz Dalmacije i Solina, ko Splita. Ja zaujte. Može li još jedan aplauz poštovani prijatelji? Tu je aplauz za žive. Ove povike, ove aplauze njeni Messi neka mogao izvaliti kao na Korini u Golovcu. I možda gledate ovo dva bitka, neće bolje nego Ligu prvaka. Dobra borba. Zečo napada. Dixon se ne da. Evo Dixon izreda kreće u kontranapadu. Mladen Čičak mora ga pohvaliti. Ima dobrog Zeću. Ima i svoje fanove, svoje navijače. Koliko će izdržati? Ali je dobra borba.